ljudi, da li ste spremni da vidimo? Zure, gotovo? Prank! I ćao, drugari! Dobrodošli svi u naš novi video. Danas se ja pretvaram u Nađu. Dobro ste čuli Ariju, odnosno u ovom videu Nađu. I videli ste po naslovu da danas Ariju pretvaram, verovali ili ne, u mene. Kako li će to izgledati? Ne znamo, verovatno će biti neka damica preslatka kad je budem našminkala, kad je budem napravila frizuru kakvu ja nosim, kad je budem obukla iz mog ormara. Mislim da ćeš biti preslatka i prelepa. Iskreno jedno čekam da te pretvorim u mene. Ali, imamo jedan problem. Ja ne znam šta ću ja Ari obući. Ali se nadam da ću ipak nešto naći što će joj dobro stajati. Moram da kažem da je ovo s jedne strane challenge, pa hoću da te pitam da li misliš da ćemo uspjeti i kako misliš da će da izgledaš? Pa, kao ti. Pa kao ja. Joj, ljudi, moram da vam kažem da evo čekam, da neću više da dužim. Prvo idemo da vidimo šta možeš to da obučeš, što da kažem i najteži deo ovog challenge-a. Tako da, idemo! Idemo! I evo nas, da vidimo šta možeš da obučeš. Ako hoćeš, možeš da vidiš neku kombinaciju sa mog Instagrama, pa da to odabereš. Pa može, da. Ajde, čekaj, uzimam telefon da vidiš. Ajde. Da vidimo, da vidimo, sad ćemo da uđemo. Ajde, gledaj. Idi još dole. Uš još dole neke slike. Neke slike su baš lepe, ali to mi je preveliko. Evo, ovam. To? Da. Joj, ljudi, šta je ona? U stvari, možda ovo i ne bude toliko veliko. Sad ćemo da probamo, sad ću da nađem. To mi je čak ovde, krčeno, ja mislim. Sad ćemo da vidimo. Evo ga. Super. Vidite, to jeste realno manje. Samo su malo rukavi i duži. Ali baš mi se sviđa što može da se provuče prst. Ništa, ovaj video mogu da nazovem pretvaram Ariju u devojku. Od prvog razreda do prvog srednje. Ali šta možeš dole da obučeš? To uopšte nemam pojma. Sad ćemo da vidimo. Može neke helanke. Pa mislim da je helanke jedino najmanje što imam, tako da mogu da kažem. Tako da farmerke bi ti bile prevelike, to je sigurno. Nema šanse, farmerke je plivala bi u njima. Da vidimo dalje. Trenerka isto, mislim da je to veliko. Sad ćemo neke helanke, imam ove. To su obične crne, vidite, malo su manje. Imam ove zvoncare, to je sa slike, ali to ti je sigurno preveliko, pogledajte. Da, to bi ti bilo sigurno preveliko. Znaš što bi još mogla da obuče ljudi, sada ovo je već teži deo. Možda... Donji deo baš... Možda kožne helanke. Realno, nisu toliko velike. Povrnut ćemo malo, ne? Da, kada bismo gledali uz ovu kombinaciju, uz ovu majicu, više idu naravno kožne helanke, tako da to oblačiš. Evo, izvali. A sada moram da ti nađem neku kožnu jaknicu. Mislim da čak imam jednu manju koja mi je baš odavno. Sad ćemo to vidjeti. Da vidimo gde mi je ta kožna jaknica. E, evo je. To je ova. Vidite kako je slatka. Malo je manja, ali mislim da će da ti odgovara. Tako da to je tvoja kombinacija i jedva čekam da te sada obučem. Tako da odmah idi na oblačenje da vidimo kako si ispala i da li ti je to mnogo veliko. Ljudi, idemo! Nađa, gotova sam! Ljudi, pogledajte koliko je slatka, da je jedan okret. Malo ti je samo ova jaknica veća, ali ništa strašno. Čekaj, sad ćemo da skinemo. Ljudi, vidite, ja sam oduševljena, toliko je mi slatko sve ovo stoji, da ja ne mogu da verujem. I meni se baš sviđa, vjerojatno je ona oduševljena, jedno čekala, vjerojatno jedno čekala da buče moje stvari, ili tako, Arija? Ja nisam verovala. Pogledaj, sva si se raščuperila. Sada ćemo da sredimo frizuru. Pošto je na slici, na Instagramu, jedan deo kose podignut u rep i puštene su šiškice. Arija je tačno lepo iskratila ove šiške, tako da ćemo tu frizuru sada napraviti. Da li si spremna? Da. Idemo! Idemo! I evo
ljudi, uzela sam kamericu da se malo snimim. Evo kako izgledam. Ljudi, vidite koliko je slatka. Ona se kao još sama snima. Da vidimo. Wow, kakva si ti mačka. Da. Meni ovo super stoji, ja nisam verovala da ću ovako da izgledam. Wow, sad idemo da napravimo frizuru. Ja moram da vam pokažem, Arija će da se, da. Da vam pokažem koliko Arija kosa ima, ljudi, molim vas. Ona je kao zlato kosa. Jesi ti odvojila šeškice već, da? Da. To moraš da čuvaš tu, da držiš. Da. Tako? Da. Znači, ovo je kao da sada Ariju spremam za grad. Bukvalno si tako osjećam. Ali li ja mogu da krenem jednom s tobom? Jo, odmah te vodim u grad. U prvom razredu, sigurno. Šalimo se, naravno. Da vidimo, sada ti odvajam ovako kosu. I pravimo ovako ovde rep. Samo što naravno se toga čekam. I ljudi, ja u frizura je gotova. Kako ti se sviđa? Evo, ti se sviđa? Sad ne. Prank! Šalim se, naravno, frizura još nije gotova, nego moram da krešnjem ovaj donji deo kose i da to vežem kako mi se ne bi... Mrsila kosa. Da, i kako bih mogla da vežem lepo. Nastavimo da pravimo frizuru. Evo, sad mi je podigla rep i sad ću uskoro da završim. Ja, ljudi, ne možete da verujete koliko je ovo naporno. Bukvalno, ovdje ima toliko kose i toliko je gusta da ja ne mogu rep da vežem. Ovako. Mnogo čupa, priznajem. Izvini. Mora da malo čupa zato što... Pa ne, koliko ti kosa? Pa šta ja da radim što mi je takva kosa? Pa baš ti je lepa, ali malo se trpi. Tako sam i ja. E. Kod frizera. Ja, hvala Bogu, vezali smo. Sad čekaj da pustimo sad i donji deo. Ne. Tako se pušta, gledaj. Sad imaš ovako, kreni se. I ovaj rep treba da ide malo još ovamo, više. What? Ovako. I ovako šiškice. Jau, kako si mi lepa, okreni se da te vidim, da ti namesti sada da imaš ove pipke koje ti vire. To ćemo da ovako uvučemo. Kako je slatka, sad ću da vam snimim cijelo. I ljudi, da li ste spremni da vidite Ariju? Ajde, ustani da pokažemo drugarima koliko ti kosa imaš, molim vas. Ljudi, vi morate ovo da vidite. Da li... Je ovo moguće, toliko je lijepa kosa i toliko, baš ti kao zlatokosa. Arija zlatokosa, okreni se da te vide drugari i ovako. Mnogo si lijepa, čekaj ti prebaci ovako, to se ovako nosi. Tako šiškice malo ovako pomeriš. I vidite, mnogo mi je slatka, mnogo joj je lijepo ispala ova frizura i prelepo joj stoji, tačno sam znala. Tako da, sada... ćemo da je našminkamo. Šminkanje! Šminkanje! To je jedva čekala! Inače, Arija sada je sva bitna. On ima frizuru, ona se obukla to. Verujem da ona sada treba tužiti, je li tako? E, sad još kad stavim maskaru, pa budeš imala ogromne trepavice i sjaj. Wow! Naravno, neću ništa puno da šminkam, stavit ću malo maskarice, možda malo rumenila i jete eventualno neki sjajić ili kaljin za usta. Ajmo, sedi, vratite se na frizersku i šminkersku stolicu. Malo da ti ovako samo češljamo obrvice, da budeš još lepša. I onda ćemo malo stavimo maskarice ovako, da. Joj, kako si mi slatka. E, sad. Gledam gore. Da, već ona zna. Ajde. Gore, dole, polako, dole, ajde, gore, dole, bravo, Arija, odlično. Čekaj sad, ne pomeri malo da ti, trepni opet, da vidim. Wow, kolika trepavica, kako si samo lepa. Ajmo malo na donje da stavimo, samo gledaj gore skroz. Malo, vrlo malo ću, neću da ti pretjeram s maskarom, pa ti možeš da skineš. E tako, aj sada, druga. Pozit ćeš sve tu ti meni da skinu. Hoću, sve ću ja. Kao što sam ti našminkala. Ale. Kosu sam ti našminkala. Mogu i da te ofarbam? U narandasto.
Šta misliš o tome? No. Šalim se, ljudi, naravno. Otvori oči. Wow, pogledaj se. Ljudi, pogledajte kolike Arija trepavice ima. Ja sam je bukvalno stavila toliko malo maskare i ona je već ovako lepa. Vidite ove trepavice kako su slatke. Znači, bit će uživanje kada bude trebala da se šminka za grad, naravno kad poraste. Jer neće uopšte morati puno maskare da stave zato što su trepavice prelepe. A mi idemo dalje da se šminkamo. Barbika. Pa ti jesi, baš si prava lutkica. Evo malo highlightera, može? Može. Može, sve tebi može, ti bi vidio. Ti ja u fulu naš vinkom ako može. Ma može, sve može. Naravno, mi ćemo odmah da skinemo pa sve. Da, upravo ja moram da se skinu. Wow, da nećeš možda na Insta story da izbaciš? Ma, hoću na tu. Sam ti puno. Na moj! E, možeš na moj, obavezno sada svi. Idite na moj Instagram profil da vidite novu mene na storiju. Tamo ću Arija da mi izimitiram. Eto, Brkić Nađa, naravno već znate. I na Snapu me zapratite Brkić Nađa 111. Da vam kažem opet. 111. Da, 311. Da. Kako si mi lepa, ja, bože, bože. Barbika. Stavljamo jeste sjaj iz usta, molim vas da vidite kako imam lep sjaj, vidite koliko šljakica ima, wow, možda budeš prava lepotica. Evo tako, i na gornju usta. Čuti, da. Gde se sve, ne. I mi završavamo za par minuta, tako da ćete uskoro videti, nemoj da se okrećeš, uskoro ćete videti Ariju kao i ta-da-da-da-da-da, vidite kako je moja Akica ispala, odnosno kako je Nađa ispala. Ja ću staviti tu da vidite sliku koju smo mi kopirali. Da. I Arija malo prije izjavila da je lepša od mene. Da. Sram ti bilo, tako da mi kažeš. A ja te ovako dobro strebila. I ti si lepa. Sam te bilo, neću pričati više s tobom. Skidaj frizuru, skidaj stvari, skidaj šminku, odmah! Šalim se, naravno. Mi se malo šalimo, sada ćemo da se snimeš, ajde, za story. Ja ću se snimiti i glumi mene, ajde, 3, 4, sad. Da. Ljudi, vidite koliko je slatka, ja moram da vam pokažem. Koliko je vedena. Obavezno pišite u komentarima da li je ovaj challenge uspešan i da li vam Arija liči na mene. To bi bilo to što će ovog videa. Ukoliko vam svi obavezno ga lajkujte, komentarišite i prijavite se na moj YouTube kanal Brkić Nađa. I na Arija Kids channel. I majice MBF možete poručiti samo na sajtu www.brkićnađa.com. Ja je sada nemam, pošto sam se presfutla. Ali inače sa mnom nosi, naravno. Obavezno zapratite na Instagramu, na TikToku i na YouTubeu, to se zovem samo Brkić Nađa. I također obavezno na Snapchatu zovem se Brkić Nađa 111. Ukoliko budete želeli da gledate šta radim svaki dan, ja ću vam tu izbacivati slike i storije. Obavezno me odmah sada zapratite. To je to, mi se uskoro vidimo opet, volimo vas puno. Ćao! Mua!